Ćao ljudi, evo, odlučio sam se da završim eto, tu drugu rundu drafta i time da zatvorim celu priču oko drafta ove sezone. Radit ću onako nešto, neku opušteniju varijantu analize, zato što eto, nemam vremena baš dovoljno da se spremim, a želim da se oprobam u analizi, odnosno u futbolskoj analizi, pa se više spremam za onu analizu što ću sutra raditi, dakle desnu stranu žreba za evropsko prvenstvo. Pogledajte sutra pa ocenite da li treba da radim samo košarku ili mogu da pređem malo i na fudbal. Ali ajde da krenemo od druge runde. Pričat ću samo o nekim meni lično zanimljivijim igračima i naravno igračima iz Evrope. 31. pika tradeovali su Celtics za Memphis Grizzlies-e, a izvukli su Dejontu Davisa. Odličan igrač, projektovan je za top 20 igrača prve runde, ali neverovatno kako je dečko u zelenoj sobi, odnosno u tom, kako se to kaže, green roomu, čekao maltene sam, eto, do početka druge runde drafta. 32. pik je igrač Mega Lexa, Ivica Zubac, i otišao u LA Lakers-e. Mislim da on može tamo biti odlična izmena nekom startnom centru, a sad vidjet ćemo koga će LA Lakers-i dovesti. Onda ko je dalje zanimljiv? 34. pik birali su Phoenix Suns-i i njihov izvor bio je taj Tyler Ulis. Ulis, kako god da se čita. Uglavnom, playmaker sa Kentuckya, jedan vrhunski playmaker. Možda je mogo čak da bude u prvoj rundi izvučen, ali eto, navijači su jako obradovani što je on došao tu u klub i bit će sjajna zamena Bledsovu. Nama, Srbima, odnosno navijačima Partizana i Crvene zvezde, najzanimljiviji pik na ovogodišnjem draftu je Rade Zagorac. Izabran je kao 35. od strane Boston Celticsa, ali tradovan je u Memphis Grizzliesi. Mislim da je to odlična stvar za njega i za njegovu karijeru. S obzirom da u Memphisu može da bude startno krilo za recimo 2-3 godine, ali ono pitanje koje je glavno pitanje zapravo jeste šta će sad biti. On je rekao da je srećan što je tradovan eto u Memphis Grizzliesa, s obzirom da u Celticsima ne bi imao mesta pored Crowdera, ali pravo pitanje, znači što nas sve zanima, da li će on ostati u Evropi. Rekao je da će ostati u Evropi. Znači postoje ponude mnogih klubova, naravno najveće ponude šalju Partizan i Zvezda, ali ima dobrih i ponuda van Srbije, dakle po Evroligi. Uglavnom, jako je teško pitanje gde će otići. Dakle, ako Zvezda ponudi više para, što ima, on će otići sigurno ovamo, tako da vidjet ćemo, nećemo ništa pričamo unapred. Dakle, ali vidjet ćemo. Jako zanimljivo je to, ovaj prelazni rok za njega. 37. su birali Houston Rocketsi i nije mi zanimljivo igrač koga su birali na 37. piku. Zanimljivo mi je to da su birali centra. A još zanimljivije je to što je 43. pik isto od Houston Rocketsa, isto centar, ali Zhao Qi. Dakle, igrač kojeg sam ja projektovao kao pik Golden State Warriorsa, nije se to desilo. Znači, to sam projektovao kao neku, kako se to kaže, neki marketinški potez. Dakle, zato što ima dosta navijača Golden State-a koji su poreklom iz Azije, ali eto, izabrali su ga Houston Rockets-i, koji takođe imaju jako puno, znači, navijača poreklom iz Azije, tako da, eto, oni će sigurno profitirati dobro od prodaje DS-ova za njega. S obzirom da je on prvi centar posle Yao Minga Kinez u ligi. Ko je bio tu zanimljiv još? Recimo, New Orleans Pelicansi su izvukli centra Diamonda Stonea, oprostite, jedan od najzanimljivijih igrača, naravno navijačima. Bili su jako srećni navijači kad su čuli to, ali ono što ih je rastužilo sigurno je da je on tradovan u LA Clippers. Tamo će biti izmena DeAndre Jordanu i to je ono što je falilo Clippersima. Dakle, uspeli su da izvuku Bryce Johnsona, ako se ne varam, jeste, da, Bryce Johnsona, koji će biti izmena
Griffinu i evo sad su uspeli da izvuku Damon Dastona koji će biti izmena DeAndre Jordanu. Zanimljiv sledeći igrač je recimo Paul Zipser. Igrač Bayern Minhena, 48. pik, biran od strane Chicago Bullsa. Ja iskreno ne očekujem da će po kraju, to jest početkom ove sezone, biti u ekipi Bullsa. Dakle, ne bi dobio nikakvu minutažu. Mislim da će ostati još minimum 2 godine u Evropi, tačnije u Bayernu. I tako, naravno, nadograditi svoju igru. Isto što radi i Bogdan Bogdanović. Dakle, isto što rade svi igrači, evropski igrači koji su draftovani u drugoj rundi. Dakle, igra poziciju krila i može biti za eto za par godina dobra izmena recimo Denzelu Valentineu. Sljedeći zanimljiv igrač je recimo Ben Bentil. Krilni centar, izabrali su ga Boston Celtics i 51. pik. Zanimljiv navijačima, dakle obradovali su navijače to njegovim pikom. Iskreno mislio sam da će biti draftovan dosta ranije, ali eto, 51. pik, mislim da je zadovoljan ipak. Igraće NBA ligu, tako da, eto, to je dobro. 54. pik, definitivno, meni lično, najzanimljiviji playmaker na ovogodišnjem draftu. Kay Felder. Dakle, zapamtite to ime, taj igrač će ne 100%, 1000% jednog dana biti velika zvezda, kao što je Tony Parker sa, ako se ne varam, sa 29. mesta na draftu, eto, otišao tako daleko, ili kao Ginobili. Pri kraju druge runde je draftovana, eto gde je sada, dakle, kao legenda ligi. Uglavnom, hoću da kažem, dakle, Kay Felder je neka verzija Isaiah Thomasa, izuzetno nizak, i to je ono što ga je uništilo na ovom draftu. Ali, generalno, on je vrhunski, znači, ne vrhunski, van serijski poenter i asistent. Dakle, Atlanta Hawks su ga izvukli, ali mislim da je jako loša stvar to što su ga tradeovali u Cleveland Cavaliers s obzirom da bi on bio savršena izmena Dennisu Schroederu ove sezone. I da imamo šta je još tu ostalo, možda zanimljivo. Recimo Wang Zilin. Dakle, isto igrač, kineski igrač, centar, dakle još jedan centar, eto, dva centra Kinezi imaju ove godine na draftu. Što se nije, ja mislim, nikad desilo u istoriji NBA lige. I da imamo još do kraja, dakle, Tyrone Wallace, 60. pik za Utah Jazz. Kažem, navijačima je jako, jako bitan. Igra poziciju playmakera i sigurno će dobra izmena biti. Kogo da bude bio starter ove sezone, vidjet ćemo kako će ići ovaj prelazni rok i sve ostalo. Ovim bi završio neku, da kažem, analizu druge runde. Daću neko svoje mišljenje, evo, o ovogodišnjem draftu. Lično mislim da ovo može biti jedan od najboljih draftova svih vremena. Zašto da ne? Dakle, Ben Simmons, Brandon Ingram, Jaylee Brown, Dragan Bender, Chris Dunn, Buddy Hield, Jamal Murray, Marquise Chris, Jacob Poeltl, Ton Maker, Domantas Sabonis, Torren Prince, Denzel Valentine, Juan Hernan Gomez, dakle sve i svi ti igrači koje sam nabrojio i naravno Rade Zagorac koji verujem da će jednog dana postati velika zvezda lige. Dakle, svi ti igrači koje sam nabrojao su vanserijski igrači i eto, draftovani su u prvoj rundi, sem eto Rade Zagoraca. Uglavnom, ono što može biti problem je to što su dosta nepripremljeni za ovaj ovogodišnju NBA ligu. Dakle, ja mislim da će im trebati minimum godinu dana da se malo konsoliduju fizički, pogotovo Brandon Ingram, za koga ja, eto, predviđam tu neku najsvetliju karijeru. Ben Simmons je možda i fizički najspremniji, ali ima dosta mekanu igru. Znači, morat će mnogo čvršće da ulazi u svaki duel. A najspremniji su Chris Dunn i Buddy Hield, koji su životinje, zaista životinje, znači ekstremno dobri igrači, igraju na poziciji Chris Dunn na poziciji playmakera, Buddy Hield na ovaj poziciji backa šutera, sjajnog šutera, i mislim da oni mogu da donesu instant kvalitet u NBA ligu sa ovogodišnjeg drafta. Čovjek sa najvećim iskustvom profesionalne košarke je definitivno Dragan Bender, tako da on može, eto,
biti najiskusniji ovogodišnji pik. Za koga mogu da projektujem da će biti rookie sezone? Pa recimo za Bena Simmonsa. Zašto baš za Bena Simmonsa? Dakle, igraće u timu, odnosno franšizi 76ersa i sigurno će biti jedan od glavnih igrača tamo. Zašto recimo ne može da bude Brandon Ingram? Zato što igra u Lakersima, tu ima dosta već mladih zvezda, može da se kaže, recimo D'Angelo Russell ili Julius Randle. Uglavnom nije ni bitno, znači kogod, i sad će verovatno dođe DeMar DeRozan, dakle neće imati on toliko ulogu koliko će recimo imati Ben Simmons. Takođe može da konkuriše Dragan Bender ili Buddy Hield za to rukija godine, ali lično mislim da Ben Simmons ima najveću šansu. Šta bi još rekao, dakle, to je otprilike to, znači napravili su, da dodam samo eto da je bilo dosta trejdova i naravno da kažem da su oborili sve rekorde što se tiče stranih igrača, dakle u prvoj rundi i uopšteno na ovogodišnjem draftu. Što je jako dobro s obzirom da strani igrači unose nešto novo u NBA ligu, poboljšavaju je i naravno van Amerike ima dosta kvalitetnih mladih igrača koji mogu da igraju u najjačoj ligi sveta. Mislim da će naredne sezone, odnosno naredni sezonski draft biti dosta zanimljiviji za nas Evropljane, iako je ovaj bio neverovatno zanimljiv. Zato što će recimo po mom nekom saznanju izaći Luka Dončić, izaći će na draft, ako se ne varam, znači ako grešim ispravite me molim vas, to bi bila ogromna greška. Ali mislim da je tako, dakle Luka Dončić, Boriša Simanić, Marko Gudurić, dakle to su sve fantastični igrači koji mogu biti birani u prvoj rundi i odmah otići u NBA ligu. Tako da, alajt, neću pričati sad o narednoj godini, dakle završio bih eto priču sa ovim. Ako imate nešto da dodate, da oduzmete, napišite u sekciji za komentare ispod. Nisam se spremao za ovaj klip, dakle rekao sam spreman se za nešto drugo, da se potrudim da to izgleda što profesionalnije. Tako da, nemojte mi zameriti ako ne zvuči baš najbolje. Pa, ništa, do sledećeg slušanja, pozdrav!